Devojke, vreme je danas prosto lepo. Hajde danas da imamo dan za sunčanje. Jeste je ponele sve stvari? Naravno, devojke, ponela sam sve ovde. Devojke, a hoće li momci doći? Majo, naravno da hoće. Kako bi Dijana i Knopa živele bez njih? Nastja, moraš se složiti da je zabavnije sa našim momcima. Devojke, da li ste vi malo ljubomorni što mi imamo momke? Nismo. Devojke, hajde da ne otkrivamo sada naše prijateljske odnose. Uzmite svi kremu i krenimo sa sunčanjem. Dođovala, zaboravio sam. Dijana me čeka na bazenu. I mene Knopa. O momci, u nevolji ste, a zečice ne zaboravljaju. Narode, moramo brzo da odemo po cveće za zečice i onda da brzo idemo na bazen. Ajde. Najbitnije je da se probudite, devojke. Dođovala, gde su momci? A, jesu ono oni? Momci, vi zaista razumete modu. Vi ste jedini iz ove vile kojima su se dopale moje krznene cipele. Blondi, stvarno si cool i sa stilom. Tako se lepršava. I meni je cool. Dođe vola, momci, tako ste cool. Učinili ste da se osjećam tako dobro. Odlično, bitno je da je Blondi raspoložena. Momci, hvala što ste pogledali kako izgleda. Raznala mi je mozak danas, razumete? Kitty, kako možeš biti prijatelj sa njom? Ona ima tako tešku narav. Sve je jasno, ona je ljuta, ja sam mirna, kao yin yang, poklapamo se. Dođe vola, zašto momci nisu došli? I nisu nam doneli limunadu? Oni su sa Kitty i Blondi. Hajde da razgovaramo. To je to, ima da ga ostavim. Društvo, tako je cool da smo skoro prijatelji. Halo, momci, šta radite? Mi vas čekamo, razumete? Tomas, u čemu je problem? Jeste zaboravili da vas čekamo? Momci, upali ste u nevolju. Bravo, tražili smo cveće, ali nismo našli. Cvečice, pokvarili ste im raspoloženje, zaista. Stvarno, Blondi.